Danas je tokom radio amnezije došlo do drame između nenadalazića Nece i Uroša čertića. Uroš je ponovo pljunuo Necu, a on je pobesneo i krenuo da psuje. Pljuj svoju mamu, ne možeš da mi narediš, mrš, nasilniče jedan. Šta se smeješ, jadnik, nema ni kučeta ni mačeta. Još jednom me pljuni i videćeš, ćeš, urlao je Neca. Ja tebi, roditelje, ne vređam, odbrusio je Uroš. Ja ću da ti vređam, naleti još jednom na mene, nasilniče jedan, nastavio je tiktoker. Razočarao si narod, odgovorio je Ćertić. Da, jer su očekivali više od mene, pričao je Neca. Da li će Neca večeras ili sutra opet dovrši nuždu na uroševom krevetu, ostaje nam da vidimo.